U dane prvomajskih praznika, u petak 1. i subotu 2. maja, u Domu zdravlja Dr Jovan Jovanović Zmaj biće organizovana dežurstva. Lekari će dežurati na opštoj medicini i pediatriji, a apoteka će pratiti rad primarne zdravstvene zaštite. Dom zdravlja dr. Jovan Ivanović Zmaj u svojim ambulantama tokom prvomajskih praznika radit će u petak i subotu, 1. i 2. maja po prazničnom rasporedu rada i to na opštoj medicini u Staroj i Novoj Pazovi od 9 do 15 časova. Također u istom terminu od 9 do 15 časova radit će i pediatrija i u Staroj i u Novoj Pazovi. Što se tiče podunavlja, ambulanta u Starim Banovcima i to je isključivo za opštu medicinu, radit će u terminu od 9 do 15 časova. Naravno, Centar za hemodijalizu radi po svom planu i rasporedu, a apoteke će pratiti rad ambulanti tokom prvomajskih praznika. Napomenuo bih da je nedelja normalan dan i da će ambulante raditi u terminu od 8 do 12 sati. Služba hitne medicinske pomoći će i u dane praznika biti u pripravnosti 24